Recite nam najpre šta je Mankala i kako će izgledati večerašnja prezentacija, odnosno kako je zamišljen program. Mankala je društvena igra misaonog tipa. Igra se na četiri kontinenta, ali na prostoru Afrike se zaista igra na čitavom prostoru. Jel? I eto, stanovnici Pirota imaju tu priliku da nauče u svom gradu kako se igra jedna od najstarijih društvenih igara na svetu. Program je zamišljen tako da večeras u 6 sati imamo predavanje na temu Mankala, ali nešto ću ispričati u Muzeju afričke umetnosti, koga takođe predstavljamo danas. I mislim da je to takođe zanimljivo da se čuje malo o muzeju koji je vrlo specifičan. Posle toga 2 sata igranja za sve posetioce. Dakle, pokazivat ćemo ljudima kako se igra Mankala. Vrlo su pravila jednostavna, ništa nije teško. Jedino je teško pobediti. Muzej afričke umetnosti gostovao je već u gradovima Srbije. Kako je proteklo gostovanje i koliko su ljudi bili zainteresovani da čuju nešto o Mankali? Gde god se pojavimo sa Mankalom, interesovanje je zaista veliko. Ljudi uvek vole da nauče nešto novo, pogotovo nešto novo što mogu posle dalje da iskoriste. Za Mankalu vam je potrebno da imate tablu i pione, ali ta tabla i pioni mogu da se improvizuju gdje god da se nađete, zato je ova igra i opstala tako dugo. Vrlo se lako improvizuju udubljenja bilo gde na zemlji ili na nekom tlu, pesku, gdje god se zateknete, uzmu se neki kamenčić ili neke bobice i eto, igra može da počne. Jedino što vam treba jeste da znate kako se igra ova igra i da imate dobrog saigrača. Zamislili ste i radionicu za decu koja će biti sutra? Jeste, radionica za decu će biti sutra. Deca će pokušati da naprave svoju tablu za Mankalu. Naravno, prvo moraju da nauče kako se igra ova igra, a onda će da naprave svoju tablu za Mankalu od kartonskih kutija za jaja. Eto, moram da napomenem da deca od 6 godina pa naviše mogu da igraju ovu igru bez poteškoća.